doktora Borislava Antonijevića imali ste priliku da upoznate mnogo puta tokom naše borbe protiv COVID-a, a za slobodu naroda. I oni koji su ga slušali i oni koji su bili protiv toga morali su da priznaju da zna da se bore za svoje stave. Danas je on kod naše emisiji kao borac za neke drugačije stavove. Dakle, nismo ga pozvali kao stručnjaka za zdravlje, već kao učesnika u jednom pokušaju da se ozbiljni, savesni, uspešni rodoljubi uključe u naš politički život. Šta je to što vi pokušavate da uradite pred ove izbore? Pa prvo da napravim malu digresiju na vašu izjavu. Ne bih ja onaj COVID period nazvao borbom za slobodu, ja bih to pre nazvao borbom za istinu. Mi smo izložili, iznosili smo istinu o naučnim činjenicama i potpuno nam je bilo impresivno kako su se to naše kolege sve zdušno priključile iznošenju laži, kako su se priključile masovnom unošenju straha među narod. I tad smo shvatili da imaju dve grupe, da je jedna grupa oni koji su to radili po nalogu, a ova druga grupa je to radila čak iz nekog uverenja da su ovi u pravu. Ali ono što mi je bilo čudno, zašto nisu uzeli da prekontrolišu te svoje stavove na osnovu svega onoga što smo mi učili na fakultetima i tako dalje. Ali dobro. Jeste, ja sam se priključio ovoj grupi mi, zato što mislim da je stvarno došlo vreme da takva grupa jedna izađe otvoreno u javnost kao grupa. Dosta smo bili kao pojedinci, ali evo sada da budemo tu kao grupa. Kakva nam je namera? Namera nam je jako jednostavna. Kao i u ovom proteklom periodu, šta smo radili, to ćemo nastaviti da radimo. Znači, mi nemamo šta da se pripremamo za budući period našeg angažovanja, evo sad ovog političkog angažovanja. Znači, mi ćemo raditi ono što smo radili do sada. Iznosit ćemo istinu. A i kako sam naziv grupe kaže Mi glas iz naroda, u stvari udruženja, a sada je grupa građana koja izlazi na izbore, Mi glas iz naroda, znači bukvalno nam je ideja da glas naroda unesemo u Narodnu skupštinu i da ta skupština konačno ponovo postane narodna. Ove protekle vlasti su tu skupštinu privatizovali. To je sada jedna multistranačka ustanova gde oni po principu ja tebe serdare, ti mene vojvodo, ili u onom drugom principu ja napadam tebe, ti napadaš mene, onako kako smo se dogovorili. Na tom principu se zasnime, na tom principu i rade. A onda onog momenta kad se ugase kamere, onda se svi oni lepo izdruže tu, izljube se, normalno čast izuzecima, uvek ima onih koji su stvarno tamo sa ciljem i sa namerom da kažu istinu. E pa mi ćemo biti slični toj malobrojnoj grupi koja će govoriti istinu i koja će se u ime naroda obraćati onima koji su u skupštini. Do onog momenta dok grupa slična nama ne postane većina, a ja sam siguran da će u jednom momentu postati većina. Zato što je to, mislim, neminovan proces. Stvarno, ova grupa koja je na političkoj sceni od njih, jedno 200-tinak, stvarno je vreme da ode u penziju. Mislim da je prošlo sve i ja ne znam, nemam pojma šta je sa tim ljudima da su spremni pred svake izbore da nešto obećavaju. I da se sve njihove kampanje zasnivaju na obećanjima. I onda,
kako se završe izbori, kako oni dobiju te pozicije, normalno oni ta obećanja ne ispune, zato što su u većini slučajeva nerealna. I onda za sledeće izbore opet spreme isto neki paket obećanja, kao sad će oni nešto da naprave revolucionarno. I čudno mi je kako se narod ne zapita. Pa čekajte, i za prošle izbore ste nam obećali ovo i ovo, a to niste uradili. Nije se događalo do sada da se ponudi nešto novo. Narod poslednjih bar 20 godina, 30, stalno bira između iste grupe. Tako je. Koje se samo malo promešaju, pa onda na novom, kao novi koktel ponude. Tako je, i zato smo i čuli mnogo puta da ljudi ne izlaze na izbore zato što nema nikog novog. E pa evo sada prilike da izađu svi na izbore. Evo pojavio se neko novi, mada ne novi što se tiče poznatih lica, ali novi u toj političkoj borbi da konačno stvarno dođe neko koji će govoriti istinu, koji neće praviti nikakve dogovore i dilove, kao što oni inače to vole da prave, zato što oni to nekako nazivaju političkom korektnošću. Pa ja mislim da smo onda mi u tom slučaju politički nekorektni. Jer se mi nećemo dogovarati sa njima da bismo nešto sebi omogućili. Što se tiče nas, mi smo se svi ostvarili u struci kojom se bavimo dugi niz godina i po tome u stvari jesmo različiti od onih svih ostalih. Ovi svi ostali su profesionalni političari. Oni su se ili posle završenog fakulteta ili posle nezavršenog fakulteta uglavnom odlučili da se bave strogo politikom. Niko se nije bavio strukom. I potpuno mi je impresivno na osnovu čega oni odlučuju uopšte o sudbini naroda koji se bavi svojim poslom. Na osnovu čega oni odlučuju šta je potrebno u zdravstvu i tako dalje, ako se nisu bavili zdravstvom, na osnovu čega odlučuju šta je potrebno u energetici kad se nisu bavili energetikom. I ovo što se sada, odnosno što se zadnjih godina dešava u državi, ova propast, to je rezultat toga. Kako mislite da primate nove ljude? Eto vas, nekoliko desetina, nema veze, da je krenulo. Da biste uspjeli, morate da se omasovite. Pa znate šta? Kako primate nove? Ovako kako smo se mi sastavili, tako mislimo i da primamo nove ljude. Znači, novi ljudi će biti primani isključivo po preporuci ljudi koje lično poznajemo ili čak ličnim upoznavanjem ljudi. Pošto mi nemamo bezbednostnu strukturu i informativnu strukturu da o ljudima dobijemo informacije o njihovoj prošlosti, računat ćemo na čast i na poštenje da to što nam ljudi napišu u opisu svojih delatnosti i čime su se bavili, da je to to sam. Mislite, mala je ova Srbija, sve se na kraju sazna. Tako je. Znači, ako nam se obrati neko iz nekog grada i ako napiše da je u struci radio 15-20 godina, ja sam ubeđen da ga u tom gradu zna dosta ljudi. A pošto mi i po tome čime smo se bavili, čime se bavimo i šta radimo i kako radimo, u većini gradova imamo i mi poznanike, tako da ćemo jako lako dolaziti do informacija ko je i šta je i čime se bavi i šta radi. Mada mi ne računamo da sada imamo mi sad neko članstvo kao ove stranke i tako dalje. Pomoga mi, ali raste to, raste. Pa, apsolutno da raste. Niko nije verovao ni da ćete skupiti ovih 10.000 potpisa. Pa. Nisu mi verovali i davali su raznorazne izjave da smo mi plaćenici, da te da nas plaća Vučić, te da su nas ovi drže u džepu. Danas je možda ukupno 5-6 od ovih na listi stvarno skupilo svoje potpise. Pa ne znam. Ne znam, pravo da vam kažem, nisam se bavio time jer smo stvarno imali mnogo posla. Mi smo počeli da skupljamo potpise malo kasnije nego ostali zbog neiskustva. Nismo, da ne napravimo slučajno neku grešku, pa smo onda ajdemo da polako to nešto odradimo, pa desila nam se i eto ta nesreća,
Naš Jovan Janjić je imao saobraćajnu nesreću, pa se povredio, pa je neko morao na tom sporazumu njega da zameni. Ali, eto, stvarno, ja sam ponosan na ovo što smo uradili i zahvaljujem se narodu koji nam je verovao. Jer ovo ništa ne bi bilo urađeno bez poverenja naroda. Nismo bili prisutni nigde u medijima, mnogo ljudi ne zna uopšte da postojimo. Ne znaju ni da smo oformili ni ovu grupu građana, ni da su ovi naši sedam veličanstvenih oformili to udruženje građana Mi glas iz naroda, ali mislim da će se saznati. Evo, zahvaljujući vama i vašim kolegama sa mreža YouTube kanala i tako dalje, ipak polako izlazimo u javnost, a evo, i ovi po sili zakona moraju da vas puste malo problem. Mada nevoljno. I tamo nam seku priloge. Evo, recimo, jedan prilog od Dragana Stanojevića, RTS nije htio da objavi. Kao, nije u skladu sa pravilima RTS-a. Koja su to pravila RTS-a? A čija će taj RTS? Mora da je pričao nešto u korist Rusije. Potpuno je nebitno, ali čiji je taj RTS? Je li RTS privatna svojina, pa uređivačku politiku RTS-a određuje jedan čovek? Ili je RTS, kako se oni nazivaju, servis svih građana Srbije, javni servis svih građana Srbije, preko koga bi građani trebali da dobijaju na prvom mestu tačne informacije o onome što se dešava i kod nas u svetu. Moram da vam kažem da se u narodu sa željom očekuju dueli određenih pripadnika vaše sedmorke i ostalih. Nećemo ih imati. Pa imat ćete ih na ovom zvatu zvanični. Ne, ne. Kako? Zato što smo mi grupa građana, a recimo u duelima tipa reč na reč mogu da učestvuju samo stranke. Ma ne možete da zamislite šta su oni sve izmislili. Ma nebitno je potpuno. Dobit će oni duele u Skupštini. Ti će dueli biti mnogo interesantniji i mnogo gledaniji od svega ovoga što oni prezentuju, a ja se stvarno nadam da ćemo se izboriti za nezavisnost medija, jer kada se to bude desilo, tada će krenuti prave promene u Srbiji. Mi vam želimo pun uspeh u tome i da se stvarno dogodi nešto novo na političkom nebu ove naše drage Srbije. Sam siguran da će to da se desi. Puno sreće. Hvala vam.